Gledaj, izbuče ove. Pa nekad po 70 gledajte. Pa ima i ver. Raj? Ova. Da. Onda gdje piše. Nekde Leburija. Leburejo. Ja bih kako je zove. Kolega, poziva, pa tu kad je zaprt. To nije sad ovo mudo. Ne može nepiti su metru glavu. Kako se odba tu ne živa tu nema. Zlao kamen. Ne možeš i druge priče.